Njegov krevet pokriven je organom i on je bio u tom krevetu jer je to njegov krevet. Pa mislite da bi se dva muškarca ovde... Ne, A jorgan... A kad se jorgan muva ovako, nešto, pa onda dođemo ovde, pa pogledamo ovako, pa vidim da je osu delike sve koje... Da je neka žena. Ne, nije mi palo na pamet. Nije mi palo na pamet. A zbog čega? Pa šta znam, ja to mogu da se daša to tako. Pa eto, eto. Kako znam da je na što je muškarje? Pa možda, možda, možda. Ljubi, ako je neko to gleda, mi se obešnjava, znaš šta je, već je kao, sa drugog izvora za to naše djece reći. Drugo, to ja ne znam, to nisam učestvovala, to je priča sam bila i ne znam ništa, samo sam svašta po kući čula i onda sam to tako rekla, možda je čovjek strit ili je čovjek bi, ne znam, pitaću ga ih istine. Čovjek je sada odgovorio direktno, izvinjava se zbog insinuacije da si možda... Možda mi je čula nešto da sam ja spavala onako u krevetu kad je... Pa sam ja sa Sanjom ležala i plakala sam, bila jedno večer. Nije to ne bio ovo. Pa ne, ali ona kaže da baš ide u nešto. Bile smo već budući. Ne, ovako ti vodi kod ovdje. Tako je. Nije to, Ne, ostalom gledalci vidite na sve što jeste i oni koji nas prate na...